Si moj novi video, danas sam u kanalu, u gošću mi je došla najbolja drugarica Marina. Da li ti nosiš moj duks? Da. Da, super, dobro. Danas igramo istine ili izazov, papir, kamen, makaze. Ajde, papir, kamen, makaze. Ja ti prva istine ili izazov. Imamo tri runde, valjda. A, šta ćeš? Može, jedna pa. Istina ili izazov? Istina. Istina. Da li si nekada imala simpatiju da mi nisi rekla? Ne. Ne! Dođi ispred kamere, ne stidiš. Sad ti meni. A ovo ću izazov da ne dužimo. Uša da vratiš. Moga ćeš... Šta ću morati? Da poljubiš cvet. Molim? Da poljubiš cvet. Cvet. Gde imam cvet u sobi? Aha, imam cvet. Možda ste gledali video gdje pokazujem kutak sa cvećem. Dobro, sada ja tebi istine ili izazov? Izazov. Izazov. Marina, Marina. Možeš da mi kažeš da li ti se sviđa da budeš u videu? Šta je dobro, šta je loše i kako? Podijem ti lepo snimaš video. To je sjajno. Dobro. Kako ti kaže... Inače, Marina je starija od mene, ali sam ja višlja. Da. Godinu dana. Pa, lepo snimaš video, to je baš lepo. I lepo si kitila jelku. Jelka, da pokažemo. Imam i video s jelkom. Mi je pomerila, inače. Dobro, sada ti meni. Znaš da ja biram uvijek izazov, jer je zabavnija. Šta da ugadiš? Dođi bre. Da li znaš da ugadiš falu? Ne. Ne znam da uradim špagu, ali vežbam. Naučit ću. Da li znaš pola? Šta? Da li znaš pola da uradiš? Ne. Pokušaj. Da ću uradim zvijezdu u kući. Ne, možeš špagu. Ajde zvijezdu. Špaga. Da. Idem još u nazad da bi se... Može. Evo koliko mogu. Više od toga ne mogu. Marina, dođi ovdje. To ti sasvim dobro. I za prvi put. Dobro, Marina, sada je tebi istina ili izazov? Šta bi? Istina. Istina. Ovako. Iskreno, da li si nekada imala neku tajnu, a da mi nisi rekla? To me baš zanima. I da li više voliš mamu ili tatu? Mamu. Mamu. Mislila sam da ćeš da kažeš tatu. Pošto čerke uvijek više vole tatu, ali okej. Ma. Dobro, onda... Ajde, piti mene. Ja ću izazov. Dobro, znaš da sam ja uvijek za izazov. Šta da ti kažeš? Da vidimo, da vidimo, da vidimo... Mogu da pokažeš jednu tvoju sliku kad si bila mala? Jednu moju sliku kad sam bila mala? Ok. Ja sam je i pripremila, evo. Može ovo. Dobro, Marina. Sad je tebi istina ili izazov? Izazov. Izazov. Možeš li... da dohvatiš neku igricu koja je stoji na regalu? Mislim da ne. Ne možeš. Ne držim ti za reč. Da, ne mogu. Malo skači, popni se, šta da ti kaže. Pa kako? Uzmi stolicu možda. Misliš da će to ne pomogne? Ajde, izazovi. A ne mogu, nije. Premala sam za to. Premala si. Ne mogu, mogu samo da ga... Dobro, dobro. Ajde onda daj, istina ili izazov. Istina ili izazov nije? I kak je moja kosa, joj, ima da popim celu kameru s ovom kosom. Ajde. Šta? Istina ili izazov? Izazov? Moraš ćeš da... Ovo... Da pipneš skroz onaj vrh. Skroz vrh. Mora neko da drži kameru. Znači ja moram da pop... Ne, ovaj mali. Šta? Ovaj mali. Da ga pipneš. Šta da pipnem vrh? Da. Ne, da se pipneš na stobarem. Mislio sam na ovaj vrh. Mali. Čekaj. Okreni kameru prema meni još ovom. Ćao! Okreni, još, okreni. Evo. Ja padam! U pomoć! I sada se spusti. Aaaa! Nisam mislila da shvatiš ovaj. Okej, dobro. Ajmo. Dalje, istina ili izazov, Marina? Istina. Istina, da li si nekad povratila na nekog ko živi u tvojoj kući? Ne. Ali znamo da da. Dobro, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal. Veselina Vičnik!